Dragi naši, dobrodošli u novi mini vlog. Novi vlog, evo kao... ne znam da sam ništa najavljivala, nisam. Danas imamo jedan razgovor, odnosno intervju. Imamo danas jedno lijepo druženje, tako je. I usput intervju sa... jednom mladom osobom. Jeste, zove se... Emina Rapović. Eto, mi idemo sad po laganini. Moramo naći jedan mali kondom da kupimo mali znak pažnje i nastavljamo dalje. I nastavljamo dalje. Da, vidjet ćete nas u tramvaju. I onda ćemo se javiti s tramvaja. Ispod Zuma se naravno nećemo javiti, smo jedan pod imali malih problemčića. Malog sranja, aha. Ups. Da. Pardon će. Uglavnom, to je to. Da. Javit ćemo se kad izađemo ispod Zuma. Da. A mi se vidimo i pratite nas redovno. Da. Pozdrav. Pozdrav. Eto ljudi, mi smo bili u konzumu. I kupili smo mali poklon. Tako je. I sad čekamo tramvaj. Čekamo tramvaj, idemo do Zapruđa. A dobro, tramvaj nema ni na vidiku. Jer ide doktor Stara Kanta. Da. Valda, ne znam, neka šestica ide. I tako, šta treba reći, eto. Drogi li? Nemoj me slika dok mi se bi nos. Zašto? Pa to žužu izgledam. A da smijem se ljudi dok, dok kamera snima. Piješ? Još jednom, on. Baš dobro. Eto ljudi, idemo prijateljici u goste. Vidjet ćete ko je šta je. Imamo ekskluzivu za vas. Gospodin... već sam zapravo ranije najavila. Da. Gospođo menadžer, vi posebno gledajte taj video na kanalu i vidjet ćete slike na Instagramu i sve to. A mi se vidimo kad u tramvaju, ako ne može pozdrav. Eto, dragi naši. Mi smo došli do ulice do koje smo trebali doći. U tramvaju se nisam mogli javiti jer je bila velika gužva. Školarci su valjda išli na nastavu popodnevno. Da. A mi i ćemo... šestice jako dugo nije bilo. Da. I tako da smo sad morali... kao da nam se zaklala, neću vam ja doći. Ne. Da. Ne, ne. Tako. Ništa ljudeki, vidjet ćete sve u nastavku. I eto, nadam se da će nam biti super. Da. Eto. I da. I to je to. Mi se vidimo. Pozdrav. Mi se vidimo, pozdrav.